ne možeš decu da ti zvocaju po ceo dan, izvini, molim, ti imaš neviđeno gotivno... Ja, dobro, šta si se navila? U džuti! Dobre, ja, izvini, molim, ti koliko smo se mislili. Takav ti je život. To je bilo na televiziji. Ja taj sam pokoj. To su pričali baš... Znaš šta ja presjedem? One malodrađanske priče, znaš kad pričaju za leđa? Da. Da ti nešto radiš iza leđa. Da. Ali si ispostavio da ti ne radiš ništa. Da. Kao što ti mene dobro znaš da ja ne radim ništa. Da. Da. Nego onaj koji priča da si ti da. Radio iza leđa, on u stvari da. Radi iza... Da. E, ja sam uvek bila iznad yes. tih fajnja. Yes. Nije, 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 ona je gej, ona se ženi sledeće godine u Belgiji. Ja, da, a komšinica dole iz ulaza, ona su tu... tu nije, ona se poselila pre dva meseca, nije ona. Koja onda, majku? Ja sam prezadovoljna. Kako se ti osjeća? Ja se osjećam fantastično. Ja sam Rita Nina ovde uredila sve po feng shui. Da, i bio i pop da osvešta. Da, ja nekako kažem, kad je nešto novo... Bože, koliko su ti lepe pore, duško. Ja hoću takve pore. Kao tvoje lice ti je kao porcelan. Lice ti je kao alabaster, gole. Hoću tako lice, kovinka. Idemo preko čela kole, svraćaš do ova dva kratera, tu slobodno kubiki pomoga. Vratiš se ovde i tu završavamo ovu celinu. Onda krećemo na nalozabijalne. Nalozabijalne kole, to ćeš da napuniš dva kubika, da Boga nemoj da misliš, one ga se Mama, šta radiš ovde i zašto izgledaš kao fanka? Meni puni glavu kako žena treba dostojanstveno da stavi ovamo se puni botoksom ko neka vabijaška supruga. Izvini, kolike, mora da se isprim sa čerkini pubertetom. Preći biti da se ja volim sa tvojim pubertetom. Baš lepo što si došla da se javiš majici, znaš? Nisam, došla sam da vidim koku. Majo, jesi ti to skinula ono na dogradnju što sam ja radila? Što sam 3,5 sata radila i lepila one cintone. Ne, samo je spala. Ti nisi bila zadovoljna. Ti znači ne ceniš moj rad. Ne, moje telo, moja stvar. A valjda je majku mu malo i moja stvar. Pa ja sam te rodila. Pa ja sam se žrtvovala. Pa valjda se ja pitam, hoću li da bude baka ili neću da bude baka. A ja bi ipak da budem baka. Pa zato se ti puniš botoksom da bi bila prava baka. Ja, onda ti si, kome možeš pitati? S jedne strane mi tako da budete snažne, mancipovane, da nikom ne polažete računa, a onda tražite u časopisu lak način kako da se oslobodite celulite. Ili u časopisu kako da upoznate muškarca svog života. Toliko ti je udobno u tom delu da se utežeš u dva broja noća. Bugarska.